Miloš Milovanović, ja ne bih rekao da je ova igra večeras ličila na igru tima koji se borio za opstanak. Bilo je fenomenalno, bilo je delova u kojima smo uživali. Tvoja ruka je, rekao bih, nameštena na pravi način i ti si postao ne samo igrač koji je dobar u odbrani, već košgetar, da tako kažem, jer ja bih rekao, ne znam tvoju karijeru, ali da su ovo pravi tvoji trenuci. Hvala vam na tim lepim rečima. Pa ne znam što bih rekao, ova utakmica je definitivno nadmašila očekivanja meča. Igra je bila lepršava, lepa za publiku. Mislim da smo u ovom trenutku pružili svoj maksimum. I uprkos ovom problemu sa rosterom igrača. Zahvalio bih se publici na podršci cijele sezone. Mislim da nam je ovo odlučujuća pobjeda za opstanak u drugoj muškoj ligi. Tako sam rekao Kosanoviću i Stanisavljeviću i tebi ću to poželjeti. Da i naredne sezone igraš na ovom parketu. Vidjet ćemo, ja se isto nadam.